Nešto što je dobro za ovu monografiju, to na čemu je Zoran insistirao, da bude i skica i fotografija kostima i fotografija iz predstave. E sad, i naravno, Zoću da se zahvalim i ekipi pozorišta, što su se ti kostimi uglavnom sačuvali, što su svi fotografisani, što jer strašno mi je kad vidim bačene kostime, kad vidim kako se to ne čuva. Ovo što je Tatjana pričala jeste važno, verovatno je, nisam ja mogla mnogo uvek da utičem, ali mi je strašno bilo važno da se sačuvaju kostimi.